svima, ovo John Kec i danas ćemo snimati Clash Royale. Izvinjavam se što dugo nije bilo klipova, ali to je zbog toga što sam bio bolestan. A sada ću više provoditi snimajući klipove za vas, pošto sam izostao ovih nekoliko dana. Imamo da otvorimo ova dva free chesta. 40, dobro. Da im samo još jedan. I ovaj golden. Čak i ovo nije taj medak, ovo sam ja nešto pravio. Evo. Odigrat ćemo 2 bitla da otvorimo i ovaj crown chest. Ajde krenemo. Znači se nadam da ćemo da pobedimo. Stavit ćemo ovaj Slaver chest da nam se otvara. Sada idemo još jedan bitl da skupimo 3 krune za crown chest. Dobro, sad smo isti level i ja i on. Opet krećemo s istom forom. Ne, samo da mi se napuni još malo. Ne, joj, kakav varov, joj. I ovdje, ja mislim da ćemo ovo pelati, joj. Niti imam dovoljno eliksira, niti... Sada sam ovaj kerom bez veze bacio, joj, ne. Izgleda da i ova ima rage isto. Evo, ode meni levi tower. Dobro, sad ćemo... Ej, bre, beži. Pa ćemo baciti... Dobro. Pa ćemo baciti rage. Ajde, molim te. Vidite što je skeleton otišao na njegov tower malo pre. Ajde. Dobro, valjda će posle ovog jednog miniona da ide rage. Nisam siguran. Neće. Beži. Ubi ga, to. Sada rage. Ne,
sranje. Hajde, please. Evo, bacit ćemo Canon, ali neće nam toliko pomoći. Pa malo Reach, onda Minion Horda, Minioni, please, samo barem nešto da mu ode. Ne, gotovo smo. Ljudi, sada nema spasa. Evo, gotovo. Nema veze, odigrat ćemo mi još jednu. Valjda ćemo sljedeću da pobedimo. A vidite, osvojili smo jednu krunu. Znači, samo ćemo još jednu. I da dobijemo taj crown chest već jednom. I sad, ne znam da li bi valjalo da bacimo Minion Horde, pa Minione, pa Rage. Ako ćemo dobiti Rage, naravno. Nećemo dobiti Rage. Ide Valkyrija. Sad dobijamo Rage već. Bre, pa vidi on meni napada, ne, samo baci ovo fireball, please. Ali kako tako brzo? Ljudi, ako imate da mi predložite neki dek, iz 5. dođemo u 6. molim vas, znači, ja niti mogu da uđem u 6. niti ću ući. Ako imate, znači, neki dek, slobodno napišite u komentarima, ja ću ga iskoristiti i pozdraviti koga da je napisao. Crown chest, 322 golda, 3 gema, Bomb Tower, može biti epic, Hog Rider, Canon i X-Bow. Nije nešto, ali ja ga imam za level 2, ali neću nešto da ga upgradam jer ga ne koristim. Toliko. I da, ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Znači, kao što sam rekao, slobodno napišite u komentarima neki dek koji bi mogao da iskoristim za sljedeći put i sljedeću epizodu Clash Royale. I naravno, kao i uvek, subscribeujte se na moj kanal i lajkujte video. Do tada, poz.